na listu ovlašćenih po redosledu prijavljivanja. Zoltan Pek, Vojislav Šešelj. Hvala.Poštovani predsednice, poštovana predsednice, poštovani ministri sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, ja bih govorio o Predlogu zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije, Vlade Mađarske o izmenama i dopunama sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Mađarske o graničnoj kontroli u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju. S ovim predlogom što je pred nama zakona, predlogom zakona potvrđuje se sporazum koji je potpisan između dve vlade u Budimpešti 9. februara 2018. godine. Ovaj predlog poboljšava onaj prethodni predlog što je bio ili sporazum što je bio potpisan 2012. godine, tačno 24. januara, između dve vlade, vlade Republike Srbije i vlade Mađarske, o graničnoj kontroli u drumskom, železničkom i vodnom saobraćaju. Najveća novina je u članu 6 predloga ovog zakona, koji se odnosi na član 12 stav 4 sporazuma koji se menja i glasi: ako postoje neophodni personalni, tehnički i infrastrukturni uslovi, ugovorne strane takođe mogu odobriti međunarodni promet putnika preko graničnog prelaza ili produženje radnog vremena, o čemu se uzajamno obaveštavaju diplomatskim putem. Ovde je za nas je najistaknutija reč ili deo rečenice produživanje radnog vremena graničnih prelaza. Sa ovim ugovorom se stvara zakonski i pravni preduslov za produženje radnog vremena na graničnim prelazima koji rade od 7 do 19 časova. Treba znati da je dužina granice između dve države je oko 175 km. Preko graničnih prelaza godišnje prelaze oko 6 miliona putnika u jednom i u drugom pravcu. Treba znati da do 2015. godine između dve države je bilo samo 5 graničnih prelaza, a u ovoj godini se radi već o 8 graničnih prelaza koji rade na dužinu granice između dve zemlje. Znači, u poslednjih 3-4 godine otvorene su tri nova granična prelaza. Kao što je otvoreno i u ovoj godini jedan granični prelaz pre 7, mislim da nema ni 7 dana, to je granični prelaz kod Bajmoka, Bajmok-Bačalmaš, koji momentalno radi od 7 do 19 časova i ovde su radovi bili oko godinu i po dana, dok je obnovljen ovaj novi granični prelaz. Uloženo je oko 1,8 miliona evra su iz pristupnih fondova Evropske unije, a 300.000 evra je iz budžeta Republike Srbije. Kao što sam rekao, momentalno ovaj granični prelaz radi od 7 do 19 časova i otvoren je za putničke automobile i za autobuse koji mogu koristiti ovaj granični prelaz. Treba znati da je ovaj granični prelaz je od Horgoša 50 km udaljeno, a od Kelebije oko 30 km. Otvoren je zbog toga da bi se rasteretile ova dva granična prelaza. Kao što smo čuli kod izjave ministra, da se u ovoj godini, ako se sastaju dve vlade na ovom zajedničkom
sastanku će se razgovarati o tome da se ovaj granični prelaz, radno vreme ovog graničnog prelaza da se produži na 0,24 časa i da se proširi za prelaz teretnih vozila. S tim, ako se ovo dogodi, i nadamo se da će se sporazumom oko dve vlade ovo potpisati, imat ćemo četiri granična prelaza koji će raditi 0,24 časa, to je Horgoš-Röske, Kelebija-Tompa, Bački Breg-Herceg-Santo i bit će ovaj Bajmok-Bačalmaš. U ovom sporazumu je istaknut još jedna važna vez da će se u ovoj godini početi sa izgradnjom još jednog graničnog prelaza, a to je granični prelaz na severu Banata, a radi se o Rabe Kübekhaza, koji će se isto raditi od ujutru od 7 do 19 časova. Ovde treba istaći da Kikinda će se sa ovim graničnom prelazom imati najkraću relaciju da se poveže sa mrežom evropskih autoputeva. Ako je tačno, sa ovih 9 izgrađenih graničnih prelaza razlika između kilometrima između dva graničnog prelaza pašće se ispod 20 km, što je jako povoljno za stanovništvo i za privredu cele naše zemlje, a naročito severnog dela naše zemlje. Hvala na pažnju. Hvala, Vojislav Šešelj.